Kada je reč o transportu robe i automobila, ključna reč je poverenje. Miki Transport vrši prevoz robe iz Švajcarske za Srbiju i iz Srbije za Švajcarsku. Miki Transport, precizno, bez kašnjenja, povoljno, 3 vožnje mesečno, nudi i prevoz polovnih automobila sa kompletnom uslugom. Pošaljite upit ili pozovite za dogovor u Srbiji 065 801 7315 i u Švajcarskoj 076 620 4986. Miki Transport.